Na sajmu Svadbena magija budući mladenci mogli su da pronađu sve što im je neophodno za organizaciju svadbe, a izlagači su nudili i sajamske popuste. Odlično, zadovoljni smo u potpunosti. Juče bio program Modna revija muških odela i venčanica, predstavio se bend, bilo je baš dosta posetilaca, naravno i vreme je učinilo svoje, pa su ljudi malo izašli i videli šta i kako se dešava. Učestvovali su saloni venčanica, cvećare, zlatare, muška odela, svečane haljine, dekoracije, pirotehnika, iznajmljivanje stolova kad pravite napolje u bašti, da imate i tendicu i stolove. Uglavnom svi oni koji su vezani za bukvalnu organizaciju venčanja, mada i neke druge proslave, ne mora biti venčanje samo u pitanju. Budućim mladencima veoma je značajan ovakav događaj. Pa nama budućim mladencima puno to znači, zato što imamo sve na jednom mestu, možemo da dođemo ovde, znači i dekoracija i venčanice i sve što nam je neophodno za to na jednom mestu, pošto taman da imamo dovoljno vremena da sve lepo promislimo i sve lepo, znači da nađemo šta nam najviše odgovara. Tako da vrlo je korisno i vrlo se radujemo što postoji nešto ovako, tako mesto da nađemo sve što nam odgovara. Organizovana je i humanitarna akcija namenjena učenicima škole Milan Petrović, koji u Železničkoj ulici u Novom Sadu prodaju svoje proizvode.